Ljuba Milanović, policajac. Dovoljno. Vi ste mi nedavno savjetovali da pogledam jedan film koji se zove Elitni odred i drugi deo. I ja sam se dvoumila danima da li da vratim da pogledam taj film misleći da će da se tamo pojavi neki Jean-Claude Van Damme i takvi likovi koji su hrabri samo na filmu. I kad sam vratila film i pogledala, u tom filmu sam vidjela i vašu sudbinu kao policajca, gledajući glavnog junaka tog filma, a i celokupnu bezbednosnu situaciju u Srbiji posljednjih 30 godina objašnjena je u tom filmu. I razgovor sa vama sad mogao bi početi, ja mislim, iz različitih perioda. Da li u onom periodu kad ste vi iz Požarevca došli ovdje da radite kao policajac, da li iz perioda 5. oktobra, da li 2012. godine, ili je možda najatraktivnije krenuti od trenutka kad ste otišli u Crnu Goru u Ministarstvo spoljnih poslova, odnosno ambasadu Srbije u Crnoj Gori. Jer vi ste, čini mi se, bar ja znam, bili smo često puta, čuli smo se, vi ste već u to vrijeme kad ste otišli u Crnu Goru imali informacije koje se tek danas pojavljuju u medijima o klanovima u Crnoj Gori i onoj opasnosti koja se proširila i na Srbiju, ali i na Evropu. Pa evo, po vašem izboru, odakle bi vi krenuli, jer u nekim našim privatnim razgovorima vi ste rekli da želite da pričate o prošlosti i da tako pokušate bar malo da popravite budućnost. Pa evo da krenem od te rečenice, zato što smatram da ljudi treba da znaju motiv mog pojavljivanja i motiv mog razgovora na prošla vremena. I mislim da sam kroz ovu rečenicu koja mi je došla jedno onako sama od sebe, da je to u stvari suština. Suština je da ljudi budu upoznati sa istinom onakva kakva stvarno jeste, ne onako kako je prikazuju određeni mediji, kako njima odgovara. Također, ovo uvek govorim i zbog svojih kolega s kojima sam radio i koji su bili deo mog života, nerazdvojan, više od porodice, tako da i prema njima osjećam jednu dužnost da kroz ovu priču i njih spomenem, odnosno ovo što ja pričam, pričaju i oni. Tako da je to moj motiv. Što se tiče ovoga, vi možete da, kako vi želite da počnemo, meni je sasvim sve jedno. Možemo da krenemo i od kraja, možemo da krenemo i od početka, sve to isprepletano i sve to jedan deo, jer mi svi koji smo tada radili, danas je malo takvih, nažalost, mi nismo radili u policiji, mi smo živeli taj život i kod kuće smo u stvari bili gosti, a sve ovo drugo je bio život, znači bilo je mnogo trenutaka kad smo odlazili kući samo na presvlačenje, tuširanje i ponovo se vraćali. Danas kad vidim određene, ajde da nazovemo tako, kolege koji u pola četiri ne možete da ih guraju se dole na vratima da idu kući, i meni je to nepojmljivo, ali to je bilo tako. Od zakletve koju ste jednom davno dali sebi. Znate kako, posao policajca je vrlo složen i to je najlepši poziv za mene u životu i nikad ga ne bih menjao. Sticam okolnosti, desili su se neke stvari pa sam morao da odustanem od svega toga. Ali, znajući pre nego što sam počeo da radim, ja sam prvo morao to da raščistim sam sa sobom. Kako i na koji način želim i mislim da treba da radim i jednostavno uvek sam govorio da je ogledalo... Koji je bio prelomni trenutak da vi kažete sebi, ja ću da budem policajac? Iako ste vi, da kažemo, gradsko dete... Pa, znate kako, ja sam... U to vreme, znate kako, ili ste kriminalac ili ste policajac. Imate dve opcije su tada i većina ovih kriminalaca u nekim svojim intimnim ispovedima su želi da budu policajci.
kad smo se kao klinci igrali, uvek smo se igrali kao boj Indijanaca. Sam uvek birao onu slabiju stranu i uvek sam bio na strani pravde. I tako živite sa time. Sad onda vas to dok živite, dok studirate, dok ja sam to uvek gledao, učio i pravio neku sliku kako to treba da izgleda u nekoj budućnosti. To je, onda mi je to nekad... Je li vas neki lični događaj u porodici? Ne, ali eto imate, evo, ovo sad stvarno ću vam reći, ja mislim da to... Mislim da je nepoznato stvarno svima, ali nije me to opredelilo stvarno, ali ste me, evo sad ste me podsjetili, pa ću vam reći nešto što mislim da, ne da mislim, nego sam siguran da niko ne zna. Nekih 60, ja sam tada imao nekih 5-6 godina, mislim da je to bila jedna od prvih ucena, znači krivičnog dela ucene, i tada smo još živeli u Požarevcu i moj otac je ucenjen, odnosno pojavio se čovek koji ga je ucenio anonimno, preteći mu da ću ja nastradati i tako. I tražio je određenu količinu novca. I mislim da je to jedna od prvih policijskih akcija hvatanja i hapšenja za takvo krivično delo. Ali nije me to opredelilo. Opredelilo me to jednostavno način života, način razmišljanja, način da treba da se pruži pomoć u toj vrsti života. I, kažem, onda sam jednostavno bio svestan, jer sam rastao u sredini i sa ljudima koji su bili i s one strane zakona i s ove strane zakona. I video sam da tu morate da imate jedan kodeks bilo kojoj strani da pripadate. I kad sam razmišljao o tome, ja sam samo rekao sebi, znajući kakav je generalno odnos prema policiji, da će me ljudi manje voleti, da ne kažem da će mrzeti, ali da će manje voleti, da će zazirati, da će se neke stvari okrenuti, ali sam bio svestan toga da radeći svoj posao časno i pošteno, trebate da zaslužite poštovanje. Znači, ne treba da vas niko voli, da vas tapše po ramenu, ali treba da ceni ne samo vas, kao ličnost, nego jednostavno i posao koji radite, ali to je vezano, ne može jedno bez drugog. I onda sam stao ispred ogledala i sebi rekao, ti si spreman na to, jer ti to možeš, da li postoji mogućnost da me neko potkupi, da li postoji mogućnost da me neko uceni na neki način, da me ono, jednostavno sam sa sobom to raščistio i tog trenutka je sve počelo, eto, do današnjeg dana. Tu bi se nadovezao, eto, kako život piše romane. Ja sam tu zakletvu, ajde, može i tako da se nazove, sebi dao davnih 80 i neke godine pre nego što sam počeo da radim. A danas sam dobio pismo iz zatvora od ćerke, gde mi piše da je ponosna i da je srećna i da me podržava u tome što i možda u najtežem trenutku u mom životu, kad je ona u pitanju, nisam izneverio svoje principe i ono. Vi ste pogazili svoju zakletvu, da tu ni onog trenutka kad je vaša ćerka napravila krivično delo, a meni ste u jednom razgovoru tad rekli da je sreća što niste bili tu noć u Beogradu, jer da ste bili i da ste došli na mjesto gdje se ona nalazila, da bi sigurno možda čak i pucali u nju. Pa, verovatno, ne znam, sad. Tako da kažem, eto, dobio sam
I kad kažete šta vam daje snagu, šta je to, posle svega, eto, tako jedno pismo i takve jedne, u takvom jednom trenutku, takve jedne osobe, onda vam da satisfakciju za sve ovo što ste radili, što ste se borili za to, tako da, eto, to je to. Nisam vas nikad videla sa očima, suzama u očima, tako da je to za mene potresno, jer na neki način ste vi meni prvo rekli za vaš problem sa čerkom kad izbio i prvi ste hteli to da objavite u javnost, da ne dođete sutra u situaciju da neko kaže da ste pokušali bilo šta da sakrijete. Pa znate kako, vi i ja imamo jedan profesionalni odnos dugo godina i jednostavno neke stvari treba reći bez takve kakve jesu, nema potrebe da se tu šta skriva, ali ne treba dozvoliti ni neku vrstu manipulacije, jer uvek imate ljudi kojima nešto odgovara ili ne odgovara, tako da to je bio jedan trenutak istine, jedan trenutak toga i vi ste imali sreću ili nesreću da budete prvi koji ste to i čuli i objavili. To je tako. Koji je vaš prvi ozbiljniji slučaj u Požarecu još dok ste bili? Da li je to slučaj fiškala i da li ste ih znali iz nekih dana pre nego što ste postali policajac? Pa fiškali su deo moje prošlosti, to su bili klinci, posebno ovaj mlađi koji je prvi krenuo kriminal, on je bio klinac za mene, sa Draganom Fiškalom sam se znao iz grada, sa sporta i sa toga i naše neko intenzivno druženje je počelo onog trenutka kad sam ja diplomirao i kad sam trebao da počnem da radim, odnosno kad sam se opredeljivao šta ću zvanično. On je tad već završio višu školu u Zemunu i mislim da je već počeo da radi u policiji. On i jedna generacija, njih troje, četvoro, otprilike mlađih. I tu ima jedna anegdota vezana za celu tu priču kako je to počelo. Znači, ja sam došao, sećam se, diplomirao sam negde sredinom nedelje i dolazim da se prijavim na biro rada, tad je bio biro rada ozbiljna institucija, kao SDK, recimo, otprilike. I ja dolazim, prijavljujem se, i ja ne znajući da su neki od mog pokojnog oca, prijatelji, već intervenisali da se ja zaposlim. I ja dolazim tamo i gospođa koja prima dokumenta, ovo kao odlično, srećan se, kao danas, to je bila sreda, kao odlično dođete u ponedeljak da počnete da radite, kao pravnik na tom mestu, u to vreme, pazite, ja kažem, ma ne dolazi obzir. Žena me gleda onako zabezeknuta, kako ne dolazi obzir, makar ne dolazi obzir. Ja ću da radim u policiji. Pa kaže, ali imate nešto veće? Kaže, nemam ništa, ali to je to i ništa me drugo ne interesuje. Stvarno je tako i bilo. Umeđu vremenu, fiškal je počeo da radi, oni su imali te one lekarske preglede i sad mi smo bili u svakodnevnom kontaktu, kako je on počeo primljen, cela ta procedura, mene zanimalo, njemu interesantno i to je bilo intenzivno druženje i šta ćemo mi, kako ćemo, ja. I ja sam, da, imao zakazan razgovor sa načelnikom tadašnjeg Požarevačkog SUP-a, tako čuveni Mića Vičić, koji je bio baš onako jedna persona po svemu, nedodirljiv onako, strog, kako je i dolikovao jednom načelniku. I ja odem kod njega, ono, jutarnji dogovor, i on kaže, ja znam kao znak osam, iz koje sam sve to u redu, i naruči kafu. Pa, pazite, ja koju
nikad u životu nisam pio kafu, ni tada, ni pre toga, ni posle toga. Onako sav u adrenalinu trusim onu vrelu kafu, spržim jezik i grlo, međutim ništa to nije smetalo da ja... I ja onako, verovatno je to neka energija koja je izračila iz mene, ja kao, znate šta, mene ne interesuje, ja samo ovde i ništa drugo. I on kao, dobro, okej, ali postoji procedura, lekarski pregled, provere i naravno mora da se raspiše konkurs, jer tada je tako bilo, mislim da i danas, ne znam, ali tako je bilo. Ma ja kažem, okej, sve to u redu, sve će to biti kako treba, ali nezavisno od toga ja, a kažem, nema problema, javite se kad se to sve završi, kad se raspiše konkurs, onda će ići po proceduri. Ja izađem iz razgovora i sutra dođem na posao. To je bio april mesec, tako je. Sad pazite, ko će Miću Vićića da pita nešto, znači nisu mogli da priđe niko. Ja ujutru radim, tad se radilo od 7. Ja, a da, on mi je rekao, pošto ja sam tada bio jedini sa fakultetom, bio je još jedan stariji kolega, ali on je već radio i ja. Ono i kao po tome bi ja trebao da radim u privrednom kriminalu, a fiškali ovi su radili opšti kriminal. Tad u to vreme bila su učestala krivična dela krađe, obijanja stanova, kuća i to je bila problematika. I ja ujutru dolazim na posao tamo, a svi su oni znali da sam ja bio na razgovoru. I ja kad sam završio razgovor, nikom nisam govorio, nego sam samo otišao i ujutru došao na posao. Oni smatrajući verovatno da je to sve dogovoreno. I ja do kraja avgusta svaki dan redovno na posao, niti me ko šta pita, prave se neke ekipe, mi kao mlađi se tu priključujemo, radimo, niko ne spori da ja to radim na svoju ruku, bez ikakvog dogovora, bez ikakvog obećanja. Kad je došlo vreme za lekarski pregled, tad me fiškal nasanka onako muški, ja kažem, dobro, kakvi su to pregledi, kao sad, natalno, sve vas interesuje. Ma kaže, znaš šta, sve to u redu, nego kaže, teraju te da radiš zbog srca, zbog ovoga svega, teraju te da radiš sklekove pod opterećenjem. Kakvim reko opterećenjem? Pa kao staviti 10 kilo na leđa i piči. Puje, kao bio sam onako, hajde da kajem, relativno kondicija, ali nisam radio pod opterećenjem. Ja dođem kući, supruga, sećam se, sašila mi neki prsluk, onda smo ispraznili one bučice od tegova, znate da je unutra imao olovo, napunili to i ja svako jutro na trčanje, zgibovi pod opterećenjem, nagruo se ko budala, dođem tamo na lekarstvo, bre, kakvo opterećenje, kakve ne, je, mislim, ali ništa, ja kajem 1-0, sve u redu, uspela šala, ali mislim, ono, dobro mi je došlo. I onda, kad sam zvanično počeo da radim, onda više nije bilo. I onda sam ko pripravnik, pazite, ja sam, ajde sad da ne ispadne prepotentno i to, ali ja sam imao jednu viziju u svojoj glavi, znate, kao neko što stvara muziku ima, ja sam imao svoju viziju u glavi, pazite, tad nije bilo ni novina, nije bilo interneta, nije bilo ničega, ja sam imao viziju kako to treba da izgleda i kako treba da se radi i po tome sam postupao. I onda, kad sam se godinama uveravao da je to, onda sam bio presrećan. Sećam se kad sam bio u Madridu na tom kursu i seminaru koji je organizovala DEA, ja sam vidio da su ti principi i to poklapa se s onim što sam ja zamislio u svojoj glavi kako bi to trebalo da radi. Naravno, na mnogo višem nivou, svu onu logistiku i tehniku, ali to je bilo to i niko srećniji od mene.
Tako sam isto imao viziju i da jedna mala jedinica može da funkcioniše samo u tom sistemu, da tu treba da se napravi pa postavi, i tako sam imao ideju i za Poskok. Nije to bilo ništa novo, ni revolucionarno ovo, ali meni to niko nije ni sugerisao, nego sam ja to imao u glavi, sad što je to već negde funkcionalno, potvrdilo samo da ja ispravno razmišljam i da treba ići tim putem. Kako su se fiškali odmetnuli u svet kriminala? Pa znate šta, sad nećete verovati, ali sad kad njih spominjete, da li verujete da ja pokojnog fiškala Dragana sanjam jednom mesečno? Prosto neverovatno, ne znam, stvarno ne znam razlog, ali jednom mesečno ga stvarno sanjam. A krenulo je tako, znači fiškal je bio mnogo dobar policajac, mnogo dobar, imao je baš isto jedan nju za policajca, bio drčan, bio imao srce. A sve je krenulo od njegovog brata. Njegov brat je prvi krenuo, vezao se za Čumeta, za to, onda je bio u Južnoj Americi. Veliki je to... Još u to vreme u Južnoj Americi? Da. Ja mislim da je jedan od prvih. Pa to je ta cela priča, ali nije to organizovao Čume, to organizovao drugi čovjek koga sam ja spominjao ovih dana. I mali fiškal je bio tamo, onda se vratio i onda je bio u Požarevcu i pazite, to je ogromna količina novca, ogromna vrsta moći u to vreme. Gaga fiškal je bio jedno vreme neutralan, nije se mešao, nije osuđivao to, nije ovo, ali nije se ni mešao, ali nije dugo mogla da se održi ta ravnoteža. I onda je jednom prilikom s njim prenosili su, uhvaćeni su sa nekim falš tablicama levo desno, i prvi put kad je uhapšeno, onda tu prekinuto, i onda je jednostavno prešao na drugu stranu. I meni iskreno žao, znate, kad izgubite nekog koga znate bez obzira na sve okolnosti, a posebno nekog s kim ste radili i s kim ste imali jedan onako dobar profesionalni odnos, znači stvarno mi je žao što se to sve tako završilo. A ko je ubio braću fiškal po vama? Pa, gledajte, mali fiškal i Gaga su bili izuzetno drčni momci, i oni su ovoga kuma i Šiptara u to vreme ono zvali seljaku jedan, baš ih pocenjivali, posebno Zoka fiškal. Nije on tad crpio svoju snagu toliko od Čumeta i Surčinskog klana, nego je bio drčan onako, i ove baš nije fermo 2%. E, sad kad su ovi ojačali, kad su se odvojili, oni to nisu, to nije mogao da oprosti, morao je to da spere i da napravi ime koje je počeo da pravi, a ovaj bio nezgodan svedok njegovog onog ostvari što je bio prodavac benzina. I Zoka je prvi ubijen u Požecu. Poskok je tad već bio uformljen, onda sećam se, Roćko i ja smo otišli u Požarevac kod fiškala, pričali na tu temu, on je smatrao da to dolazi sa druge strane. Ja nisam mogao da mu kažem zbog nekih, naravno, bez obzira na naš odnos, ja sam mu samo rekao da li imaš mogućnosti da odeš iz Srbije. I rekao sam mu da ne duva vetar odakle, jer Zoka se teretio za ubistvo Šempe, ako se sećate, koji takođe bio vezan za Surčinski klan, za Surčin, ali i iz Požarevca. I on je mislio da odatle duva vetar od brata ovo, ja sam mu rekao nije to, ali
više nisam mogao da mu kažem zbog nekog profesionalnog kodeksa, ali sam smatrao da je pametno mi to dovoljno. Međutim, on nije poslušao i na 40. dan od bratovog ubistva ubijen je i on. I, eto, ponavljam još jednom, žao mi je što se to tako završilo. A vaš dolazak iz Požarevca, iz Požarevačke policije u Beogradsku policiju? Nekako se prilično malo zna o tome. Pa to je, znate kako, to može da razume samo neko ko mene dovoljno dobro poznaje, a dovoljno dobro me poznaje vrlo malo ljudi. Ja sam jednostavno, znate kako, aj sad, opet kažem, pokušam sve da prebacim na neku sportsku stranu i na fudbal, jer to danas svi, da li zbog kladionica, da li zbog čega, svi prate i svi znaju sve o fudbalu. I ja često koristim to da parafraziram i da napravim neku paralelu. Prilike, ja sam bio kao jedan mladi igrač koji je sebi zacrto neki put i kome, znači sad nekom je da dođe u Zvezdu, nekom je da dođe u Paris Saint-Germain ili već neki veliki klub, ali imao sam, znači, jednu neodoljivu želju i sve sam posvetio tome, ceo svoj život. I jednostavno došlo je do trenutka kad sam ja u Požarevcu postigao i dostigao jedan nivo gde sam ja lično smatrao da profesionalno više nema šta. Znači, Požarevac i Požarevački SUP je za mene bila jedna velika, velika škola, i to ozbiljna škola gde se nauči kompletan policijski posao, jer vi tu u takvom jednoj sredini, posebno Požarevačkoj, gde su bili ozbiljni policajci u svakom smislu, namazani, znači, svim bojama, gde ste mogli mnogo toga da naučite. Bio je Čika Moma Rakićević, Selja, sad Beli Belgijanac, Vuk, od tih starijih, znači, bili su onako, znači, baš ozbiljni policajci za to vreme. I mi smo učili od njih, upijali sve to što treba, prošli celokupnu proceduru, sve što treba. Znači, ja se sećam svog prvog dežurstva, bila su četiri leša, nezavisno jedan od drugog. Možda je to čak i odredilo posle moju sudbinu da završim u krvnim deliktima, ali meni je bilo ono da odem na droge, to je bio moj životni san. I onda sam seo sa suprugom, ona je osoba koja je zaslužna za sve ovo što se meni desilo, kao i posle ove određene kolege, ali ona je bila ta koja je bila potpora u svemu tome. I gde ćemo, šta ćemo, ona imala tada babu po majci koja je živjela na Zrenjaninskom putu, ali je živjela u jednoj, ono, imanje, seosko imanje, štala, jedna prostorija 4x4 gde su njeni roditelji dolazili. Sećam se, to je bila jedna gola sijalica, jedna furuna i jedan orman i otoma neki. I to su oni ljudi kad dođu vikendom i to leti samo, bez vode, i jedna, kažem, gola sijalica, u sklopu one konjušnice ili već štale, u stvari. A baka pokojna njena imala, Juliška je imala jednu ono kućicu od blata, onako, znate kako to već izgledalo, staro, i njiva okolo, neki 60 stari kukuruz, baš blato sve, onako. Gde ćemo, ako rešimo, pa kao tu ćemo. Pazite, vidite, iz jednog stana, konfora, znači, posao mi je bio 100 metara od kuće, perspektiva, znači, uzlazna putanja, jedini s fakultetom, baš onako, ali jednostavno to je bilo jače od mene, ja samo da dođem na droge i ništa više. I
mi rešimo tako i sad treba procedura. I mene jedan kolega koji je radio u Požarevcu i koji je posle prešao u Beograd, odvede, znajući tu moju želju i znajući, on je znao otprilike kako ja radim i sve to, on me odvede kod Mileta Novakovića, koji je tada bio načelnik četvrtog odeljenja, ali je četvrto odeljenje bilo podeljeno, znači bio je šverc i bile su droge. I mi tu obavimo razgovor, ja ne znam kakav sam utisak ostavio na Mileta, ali procedura je bila da ja moram da prvo dobijem saglasnost iz Požarevca i da onda da konkurišem, odnosno da prijavu i to je kao neka procedura. Ja odem kući, sve okej, i sećam se, bio četvrtak, ja zovem, Marko Nicović je tad bio načelnik uprave, Marko Nicović u to vreme, znači, takođe nedodirljiv, znači, alfa i omega svega za gradski SUP, on i Kostić čuveni, koji je bio pomoćnik, odnosno zamenik gradskog sekretara, ali zadužen za kriminalističku upravu. Znači, ne zna se ko je gori po tome. I ja to okrenem telefon, javi se čuvena, sad tako smo je svi zvali, posle čuvena sekretarica Mira Sisa. Isto jedna kao iz Auschwitza. I tad je bio pomoćnik isto Gojković, znači jedna legenda beogradskog SUP-a. I ja kažem, ja sam kolega iz Požarevca, ja rekom, ja bi došao do vas, kao onako sad, kao u redu, dođite kao u četvrtak. Ja kažem, dobro, koliko sad, pa kao dođite u 9. Ja u četvrtak, u 9, kace, ulazim kod njega, ja kažem, ja sam taj, kaže, dobro, šta hoćete? Ja kažem, ja hoću da pređem u gradski SUP na droge. On čovjek, pazite, kod Marka Nicovića tada doći jedan operativac, klinac. Mislim, nisam bio klinac, ali sa takvim zahtevom, mislim da vidim po njemu da je za njega, ne znam šta da odgovori. Pa kao ovo, ja kao ne, ja moram da dođem, ne, tu nema, ja hoću da dođem. E sada, sve to prepričati je vrlo teško, jer ne mogu sada da prikažem tu energiju kojom sam ja zračio. Znači, ja mislim da je energija tu, ne verujem u neke sile i sve to, ali mislim da je energija bila ta koja je ne reči, ne pokriti, nego ta energija. Znači, ja sam ih ubio tom energijom i vidim na njemu da je to čovjek to tamo, kao dobro podnesite. Ja kažem, okej, jel imam ja vašu reč, da ako sve u redu, da ćete me podržati. Mislim da je on u čudu i ne znači on kao okej, u redu. Ja kažem, dobro, držim vas za reč. Sad vraćam se dole, treba uzeti i dobiti saglasnost. U tom trenutku Miće Vičić više nije bio načelnik, bio je opet neki Stepanović, ja mislim, znači politički aktivista, znači zadrt, pošten čovek, izuzetno, ali zadrt do bola. Treba sad ići kod njega i dobiti saglasnost. Znači, prepreka za preprekom. Međutim, kažem, nešto vas vodi i gazite preko svega toga i ja jedan vikend kod njega do kući na kuću, jer nisam teo da se zna u SUP-u. Ovo, ja, dobar dan, dobro, on ne zna, mislim, zna po imenu, ali nikad me nije video. Pazite, to nije tad bilo da obični operativci tu imaju bilo kakav kontakt sa načelnikom policije. Znači, on je čuo, zna ko su zaposleni, zna ovo, ali ne zna ni likom, ni delom, ali te ne. Ja kažem, dobar dan, takva i takva stvar. On čovjek opet, kažem, jedan ozbiljan,
ozbiljan lik. Ozbiljna i politička figura i ova u svakom pogledu. Kaže, pa ne, ali vi ste perspektiva, vi... Ali ne on sad da bi mene nešto uzdizao i to, nego vidim po njemu da otprilike stvarno baziraju neku budućnost na meni, delom, ne na sad da ja budem alfa i omega, ali on vidi, sad da vam ne dužim taj razgovor, on vidi u meni tu, kaže ja vidim da ne vredi da vam ja nešto pričam, ja vidim da ste vi već otišli, neću biti taj koji će vam stajati na putu, dođite sutra ujutru kod mene u ovo i dobit ćete saglasnost. Ja ujutru tamo i onda i na moje veliko iznenađenje, pošto treba da se piše ono preporuka, pisao je taj Čika Momara Kićević, koji je bio isto jedan mator i znači kako, posebno nas klince onoga. Međutim, on napiše takvu preporuku, pa ono, kak' sam sebi pola toga ne bi... Ali ne zato što, verovatno je tako smatrao, i ja to odnesem i nikom nego... I sad tu kreće jedna, ono što sam teo da vam kajem, ko me ne poznaje, teško može shvatiti, shvatila je moja supruga, ali i njoj je već bilo. I ja to pošaljem, mi odemo... Prvi put tad odem, posle ne znam koliko godina odemo na more, ja svaki dan zovem gradski sup, jer prvo treba da bude na kolegijumu, da prođe kolegijum gradskog supa, onda ide na veliki kolegijum gore kod sekretara, gde je Kostić i to, i kad se to potpiše, onda je to formalno gotovo. Znači, ja sam više visio na telefonu i potrošio više para na telefon Zipković i Beograd da vidim da li je, a to je bilo utorkom i petkom su bili kolegijumi ti kad se znači non stop i kad smo se vratili ta sekretarica Goca koja je bila u četvrtom odeljenju kod Mileta kao je prošlo je na kolegijumu sad je otišlo gore i sad to kad ode gore je da izvinete, možda bude za 3 dana, možda bude za 30 dana, 33 ili za 330. I tu nastaje ono što je neobjašnjivo. Ja počinjem iz Požareca svakog utorka i petka da zovem Kostića, direktno. Dobar dan, sekretarica, vi ste, ja kažem, ja sam taj i taj, mogu da dobijem onoga, ja kažem, ja sam taj i taj, tako i tako, i čovjek, pazite, ja mislim da je to presedan, ne da mislim, siguran sam da je to bio presedan, i da je to sve njih iznenadilo i taj moj nastup i sve to, i to prilike sad, da vam to objasnim, to kao kad bi igrač iz nekog seoskog iz Javora, ajde da kažem, otišao u Milano kod Berlusconi u ono vreme i rekao je, vidi, ja imam kvalite i hoću da igram u Milano. Bez posrednika, bez menadžera, bez videosnimaka, bez ičega. I sad tupite i pričate sa Berlusconijem telefona, eto, bukvalno tako. Znači, stvarno ne karikira. Ali tu nije kraj svemu, ja zovem svakog utorka i svakog petka. I čovjek se svakog utorka i svakog petka jave. Došlo je dotle da, sad je to trajalo, ajde da kažem, nekih mesec i po dva dana. Da, trajalo je do septembra. A počelo je, recimo, u julu, eto. Dotle da je sekretarica već mi prepoznavala glas i čim ja se javim, ona prebacuje. Je li ima nešto? Nema ništa, bit će... Vidjet ćemo, znate ono već kako, ali vrlo uljudno, vrlo kulturno, znači, verovatno što je viši nivo, veća i kultura bila. Trebalo bi. Pa, i sećam se jedan petak, ja onako kažem, zašto ne mogu jednom da vikend provedem, pazite, ja svo vreme radim, što kaže ono, treniram, spreman se, sve, i kažem ono, dođem,
rekao, zašto jednom ne jedan vikend, da se ne reši, da jedan vikend izađemo i da... Neko ne može, uvek mi se... Nikad petkom, nego ako i bude, uvek sreda, utorak sreda, znači nikad vikendom, nego je neizvesnost ta kad se ništa ne dešava. I ja, ono, redovno zovem, u 9, oni kaže, trebalo da imamo danas kolegiju, međutim, dolazi ministar, ili ministar, ili je Bađa pokojni tad već postavljen, ne mogu da se setim, kao dolazi u posetu, levo, desno, odloženo sve. A, rekao, pomo. Rekao, ja sam, pazite, znam ja da će biti, ali rekao, zašto ne može da bude jednom kad baš smi, kad hoćete, baš kad vam je ono. Odem ja na posao, tad se radi, kažem, od 7 do 3, petak, ništa nije bilo interesantno i ja dođem kući i onako razočaran, naravno, supruga tu me teši, ajde, bit će, nemoj da si pao, sa šta sad, bit će. Pa ja kažem, znam, ali što da bude u sredu, ako može jednom da bude u petak. I u toj priči sećam se, 3:30. Ja znam da je sad već, otprilike nema neka sila i ja se hvatam za telefon. Pazi, čovjek mi u 9 rekao, nema kolegijuma, nema ništa, odloženo sve. Ja se hvatam za telefon u 3:30, okrećem, isti broj, isto sve, ista procedura, javlja se Kostić. Ja kažem, ja sam, evo. On kaže, završen. Kažem, šta je završeno? Kaže, završen. I tako ja pređem u gradski sup i to je bilo taman kad je bilo ono nesvrstani, kad su bili 80, 89. godine, eto, tu prilike. Tako je, tačno. Vi ste svedok mnogih ubistava u Beogradu. U vreme dok ste radili u Beogradskom supu, radili ste sa starim kolegama, sa Gerom, sa, je li tako? Sa Gerom, sa pokojnim Simićem. Da. U tom periodu su i ubijene neke vaše kolege, ali u istom tom periodu ste na neki način vi prvi promovisali, odnosno bili pomoć i podrška novinarima koji su radili Crnu hroniku. Iz te neke saradnje koje ste možda vi na jedan poseban način započeli, izrodio se i kultni film Vidimo se u čitelju, dokumentarac koji ste napravili sa dvojicom kolega novinara i na neki način ste oblikovali i novinarsku profesiju Igora Spasova. Otprilike tako, samo ima jedna ispravka. U moje vreme, ja sam tad još bio u četvrtom odeljenju i sećam se da sam bio, pa ne znam zašto, i prvi put posle nekog vremena, jedno, dva, tri dana sam bio na godišnjem odmoru. Ali ni to nije, znači, pošto sam ja tad stanovao u Borči, uvek sam prolazio pored 29. Ja sam svaki dan svraćao. I sećam se, ja prolazim i vidim frka neka, tad je ubijen, prvi put, prvi koji je ubijen pokojni Perke, ubili su ga Zoraja i ne znam koji još bio, iz Skoletove ekipe. I ja onako, sećam se, bio sam u nekim Bermudama, nešto, bilo je leto, i vidim ovi iz trećeg odeljenja onako u kolima, kao ajde sa nama. I sećam se, odemo u urgentni centar. Kao jedan metak, nešto ranjen, bore se kao noga, levo, desno, međutim, posle jedno izvesno vreme javljaju nam. Znači, to je dečko koji je bio, znači, oličenje kao devojka, znači, to mi je posebno ostavilo. Na moju sreću, a na njihovu žalost, nisam bio svedok kad su ubijeni ostale kolege. I s jedne strane, to mi je onako, ajde, sreća. Jer ne znam kako bi to... Govorimo je pokojnom Simiću i o... Pokojnom Simiću, Radišiću, tako je. Znači, je li u tom periodu
ubiti policajca, iskusnog inspektora Beogradske policije, koja je u to vrijeme, kad kažete Beogradska policija, imala svoju specifičnu težinu. Da li je u tom periodu začet taj organizovani kriminal kojim ćemo se baviti tokom ovog razgovora? Jeste. Eto, to je otprilike, gledajte, znači, sad da vam završim ovu priču, ali ne znam zašto smo je počeli, koje je bilo pitanje, pa smo se... Sa novinarima, vratit ćemo se na to, samo da objasnim ovaj deo. I ja naravno prekinem odmah godišnji, ta dva, tri neka dana i dođem na posao. I tada se formirala jedna ekipa koja je trebala da ide na hapšenje. I tu su se lomile neke stvari. Znači, celo podzemlje je znalo, jer to je bilo totalno benigna slučaj. Pokojni Perke je ušao u kafić gde je bio Skole, Zoraja i ne znam ko je bio treći, sad ne mogu da se setim. Da li on tu nekog od njih prepoznao po poternici ili ne. Uglavnom, oni su istrčali iz kafića, on istrčao za njima, ovaj iz okreta opalio jedan jedini metak. Nije to bilo neko ni plansko ubistvo, ni želja da se on ubije, ja mislim. Verujem u to da je to bilo više instinktivno. Ali odredilo sudbinu svega onoga što se posle toga dešavalo. A sada će on to i pojasniti. Znači, ajde da kažemo, podzemlje, svi kriminalci očekivali su odgovor gradskog SUP-a, represalije, znači, očekivalo se da će biti egzekucija pri hapšenju. I otprilike nešto sve je išlo u tom pravcu. Znači, napravljena je jedna ekipa koja je bila određena za hapšenje. Mi smo ih locirali negde navali u nekoj vikendici i spremala se akcija da idemo da hapsimo, znajući da je mogućnost da se pruži otpor. Bili smo spremni prvi put na realizaciju sa nekim drugačijim krajem. Međutim, u 3 sata kad smo došli, kao javljaju, sad čekajte malo, i negde oko 4-5 dolazi Rade Marković, dolazi cela svita, znate, ono pravi se vašar od svega toga, oni se hapse, sudim se i tu gradski SUP i gradska policija gubi prvu bitku sa kriminalom, jer nije odgovorila adekvatno na ono što se desilo. E, tu počinje taj debalans, Skole kao Skole izrasta posle takvog jednog događaja. Znači, on ima sve predispozicije, ali rađa se jedan ozbiljna kriminalna, za koju mislim da je najsurovija, bili su suroviji i od Zemunskog klana, jer su ubijali bez ikakvog plana, jer ono, bio im je dovoljno, ja znam za 2 ubistva, znači pokojnog PC Ikača i pokojnog Koče, jednog su ubili zato što su u razgovoru, oni su samo sedeli i smišljali koga će ubiti, verujte to, znači uzelo maha, bez ikakvog interesa, bez ikakvog, sada, to je tako. Dobro, PC Ikača je čekao blindirano vozilo, ali tako? Ma, PC Ikač je ubijen zato što je bio, ne znam koliko godina pre toga, sa ženom, da li od Skolete ili od nekog, a Koča je ubijen zato što je navodno po njihovom nekom, jer oni se traži samo neki razlog, banalan, da bi mogli da sprovedu u delo to što su zamislili, da im je prodao auto navodno skuplje nego što je, znači, totalno bez veze. I, eto, to je jedna priča. U tom trenutku počinje da se dešavaju neke stvari.
Da li ste vi videli da se pravi nešto što je iznad opšte kriminaliteta? Da se prave organizovane kriminalne grupe koje su već u sprezi sa nekim državnim strukturama? Pa ja sam to negde naveo, znači tu ima začetak te bele knjige, kada nama prvo, kažem, na čelo za ministra policije dolazi Slobin čovek, ovaj krojač iz Svetozareva, Bogdanović, i tad počinje urušavanje celog policijskog sistema. Gradski SUP gubi svoju autonomiju u svakom pogledu, jer mi nismo bili na državnom budžetu, znači gradski SUP je imao svoj izvor, odnosno svoj budžet, i bili smo potpuno nezavisni i u radu i u svemu. U Republičkom MUP-u tada je, to je bila čista birokratija, tu nije bilo policajaca tog ranga i tipa, niti su se bavili time. Međutim, neka zamisao je bila da počinje da jača MUP. Počinje da jača MUP na štetu gradskog SUP-a i na štetu saveznog SUP-a. Sad sa saveznim SUP-om je druga već politika koja nas nije zanimala, ali ovo je nešto što je direktno nas zanimalo i što je imalo odjeka i pokazalo se posle šta se to dešava. Znači, stiže zahtev kroz depešu da sva odeljenja gradskog SUP-a naprave belu knjigu sa kriminalcima iz svoje oblasti koju pokrivaju. Mi to radimo sa nadom i željom da kao kreće se u boru protiv tada, kao tada je prvi put i u boru protiv organizovanog kriminala, mi onako srećni, sad ćemo dobiti potporu svemu tome, međutim, dešava se sasvim suprotno. Oni pokrivaju te kriminalce, kad kažem pokrivaju, znači na sve moguće načine, prilaze im sa drugim ponudama, sa drugim mogućnostima i mi tu gubimo drugu bitku sa... To je period pre 2000. godine. Pa to je period 92. treća. To je znači... A belu knjigu su oni tražili još početkom 91. dok sam ja još bio na drogama. I zašto? Zašto su tražili? Mi smo tad mislili da je to, a da bi vam to sad pojasnio, praktično, znači u jednom događaju u kome sam i ja učestvovao, znači posle toga stigao nam je zahtev da se pokrije jedna grupa iz Zemuna. Napisan je zahtev prema DB-u tadašnjem, jer samo su oni imali mogućnost prisluškivanja. Mi nismo imali takvu mogućnost i dobijali smo trake od njih za slučaje koji su nama bili interesantni, tako da smo počeli da slušamo i tu grupu koja je njima bila interesantna. I u tom razgovoru ja čujem da će cela grupa biti na jednoj utakmici fudbalskoj i znali smo gde će sedeti i kompletno sve, i sad da bi mi to dokumentovali, ja odem na utakmicu znajući gde će oni biti, stanem iznad njih, a na terenu je bila naša ekipa koja je slikala i to, i oni su locirali mene, a slikali su ove red ispod mene. Sve smo to dokumentovali i ja onako sav srećan, ponedeljak, utorak, pošto je to bila nedelja ili subota, utakmica, nije bitno. Ja onako sav srećan tražim fotografije, pa ne, kao fotografije su uništene prilikom razvijanja ovo. Mislim, priča za malog Pericu. I to je bio jedan trenutak kad ja već u svojoj glavi vidim da se nešto dešava,
Znači, vi radeći taj posao, živeći, pazite, ja sam živeo na ulici, ja nisam bio štreber, ni gdje sam studirao, nego sam. I vi razvijate jedan određeni instinkt, jedno čulo, koje vam pomaže kroz ceo radni vek. Meni su se tad poče da se pale ne lampice i ono što je tu bilo presudno, to je da vi gubite poverenje u instituciju u kojoj ste verovali, a kad prestanete da verujete u to, onda ne možete ni da radite. Znači, ne možete da budete sa ženom ili sa prijateljem kome ne verujete više. Bar ja ne mogu da se folira. I to je otprilike početak svega toga. I onda ja sam otišao, onda iz druge perspektive, odnosno kad odete sa terena, kad odete na tribine, vi mnogo bolje vidite i sagledavate neke stvari. Onda kao advokat sam počeo da slušam neke stvari i sa jedne i sa druge strane i to je za mene bilo tad stvarno... Pomenuli ste grupa iz Zemuna, je li to vezano nešto bilo za surčinski klan koji će se postaviti? Uzdići iz koga će se izroditi zemunski klan ili nešto? Ne, ma kakav zemunski klan je, bre, nastao posle, mislim, zemunski klan je nastao tako što je Čume prekršio dogovor i ono što je rađeno godinama i godinama. Da se nije ostavljalo droga ovde, nego da je samo bio transport i kako su ga ovi namagarčili i kako je došlo do toga da oni počnu da skidaju deo toga i oni su, pošto je ulična vrednost mnogo veća nego u tranzitu, oni su za vrlo kratko vreme ojačali finansijski toliko da je moralo da dođe do onoga do čega je došlo. Ja sam u nekom razgovoru, to jednom od ljudi s druge strane i kažem, tad sam bio van službe, predočio i on kao, kao tu tvoje fore bacaš klipove, da se povijem. Ja kažem, dobro, vidjet ćeš šta će biti za godinu dana i tačno sam predvideo sve događaje koji je posle se i potvrdio da je, nažalost, tako što ja uvek govorim, ja stvarno ne volim kad sam u pravu, jer uvek je to negativno. Kad ste vi čuli za Čumeta, Kosmajca i te ljude koji će kasnije postati, da kažemo, i neki gospodari života i smrti, neki od njih i ljudi koji će se pominjati kao nedodirljivi u svetu kriminala? Pa, gledajte, znate kako, ja sam uvek težio radeći, sada opet kažem, možda to izgleda prepotentno, možda izgleda hvalisavo, ali jednostavno je to bilo tako. Znači, ja sam smatrao da treba ići na velike i krupne ribe, ne baviti se ovim, jer za Kosmajca smo čuli još 90-ih, ali on nije on bio nedodirljiv u smislu što ga je neko štitio, nego jednostavno je bio nedodirljiv za nas, zato što mi nismo imali tada takve mogućnosti, a i on je bio to što je bio, znači on je, ja sam ga i naveo da je, smatram ga najvećim čovekom s druge strane zakona, pa po svemu, znači po svemu, znači on nije pravio krivična dela, za njega se nije znalo, on se nije bahatio nigde, on se nije rasipao novcem, živeo je život koji za njega nisu ni pola njih, ne pola njih, niko nije čuo da ga nisu prozvali jednom prilikom, pre par godina, niko nije znao ko je Dragoslav Kosmajac, znači Dragoslav Kosmajac je bio čovjek s druge strane zakona na nivou, svetskom nivou, znači on je bio čovjek koji je mogao da završi svaku kombinaciju bilo gde u Evropi, bilo gde u Južnoj Americi. Znači, jedan preozbiljan po svemu, znači
ovo sve ispod njega je, ajde da kažem, neka improvizacija. Jesu oni posle postizali i... Kako se Surčinski klan uzdigao? Znate kako, to je prilike, ali pošto je sve otišlo korak niže, to je prilike nešto što je bio Šarić, s tim što se Šarić eksponirao na taj način što je mnogo novca ulio u neke tokove i znalo se za njega, ali je Šarićeva grupa takođe, s jedne strane, nisu pravili nikakve incidente, nije bilo ubijanja, nije bilo nasilja, nije bilo ničega, ljudi su pravili novac, nisu to ovde distribuirali ovde u Srbiji i to je otprilike nešto slično, samo što su bili eksponirani, a ovaj je bio toliko da niko nije znao, znali su samo pojedini ljudi koji su se bavili tom. Mi smo imali jedan susret, on je bio, pazite, priveli su ga, ja sam tad bio treć, priveli su ga nešto za šasiju na automobilu, znači privesti Kosmajca za tako nešto, to je, mislim, apsurdno. Niti su imali šta, niti je to bio njegov domen rada. I ja onda iskoristim priliku i javim dole, rekao, pošaljite ga, pošto, kažem, jel ga puštate, kaže, puštamo ga, jel imate nešto, nemamo ništa. A kajem, dobro, pre nego što ga pustite, dovedite ga kod mene. I oni ga dovode gore, on ulazi onako, savnak ostrešen, znači izbija iz njega, znači, to je čovek koji je imao patološku odbojnost prema policiji, ali s jedne strane i opravdano. A zašto? Zašto je opravdano? Pa opravdano je zato što je on bio osuđen na 5 godina, mislim, za silovanje kao mlad, kome niti učestvovao, znači njega je, ja mislim, da li je Giška ili neko tih, ili Ljuba Zemunac čak. Mislim da je čak, ne Giška, nije Giška, Ljuba Zemunac ga je poslao, jer on je tad bio mlađi, poslao ga je da mu doveze neku žensku i ta ženska je poslao, pazite, sad pravi malu digresiju, tad je gradski sup, a to je bilo poslije u Požarevcu nekoliko slučajeva, posebno je Moma Rakićević, kad neku grupu, tad su u Požarevcu pojavila jedna grupa Toma Kiselina i to, da vam sad ne pričam, i nisu znali kako da, nisu mogli da im dokažu, jer oni nisu pravili neke krađe i sve, ali su bili latentna opasnost za građane i to u to vreme kakvi tuče su bile nešto što je bilo onako na nivou da mora da se sankcioniše, da se sklone i onda su uvek se koristilo da neka devojka lakog morala i prijavi za silovanje. Da li je tu bilo silovanja ili ne, sada mislim da nije, ali odnosa je bilo, ali mislim da je više bilo na dobrovoljnoj bazi, ali možda je bio šamar u ono, znači sada ne ispadne da ja branim, ja osuđujem to u svakom slučaju, ali mislim da klasično silovanje kao silovanje nije bilo. Tako je bilo i ovde, znači tada je bio pokojni Bižić još i oni nisu znali kako da ih se reše, jer su počeli malo i ovde da rade ono što ne treba. I onda su podmetnu, kad je on dovezo, onda je osuđen za silovanje, a takođe osuđen i Kosmajac koji je, čija uloga je bilo samo da od tačke A do tačke B doveze tu osobu i on je tada dobio 5 godina. I u njemu se, znači, totalno okrenulo, zato vam kažem, sa razumevanjem. I on dolazi onako, znači to osjećate odbojnost.
I on onako stoji na vratima, ja ga ni ne nudim da sedne jer je iluzorno da mu nudim. I on stoji na vratima i onako, kao niti govori, niti bilo šta. Ja kažem, vi, ja na vi, ja kažem da vam kažem nešto, možete odmah sada da idete, a možete da ostanete 2 minuta da vam nešto kažem, ako to ja smatram da treba da vam kažem, nema veze sa ovim, odlučite sami. I sad vidim u njemu ono, vidim da se lomi jer je potpuno neočekivano, znači niti ga pitan za delo, niti bilo šta. I vidim da se lomi u tom trenutku, ja kažem, možete da idete, vi ste slobodan čovek, nemam ništa, ali možete i da čujete šta imam da vam kažem. I on onako ostaje, ali ne progovara i dalje. Ja kažem, znate šta, ja radim tu i tu, ja hoću da radim tako i tako, vas smatram za ono i smatrat ću sebe kad budem vas uhapsio. I on me gleda onako, vidim sad da menja i progovori prvu rečenicu i mi tu ostanemo u nekom razgovoru u neki 20-ak minuta, da bi on kad smo završili razgovor i kad se on trgne se i kaže kaže pa bolje da si, kao i on je na vi bio pošto je, pa kaže bolje da ste me tukli ovih 20 minuta nego što ste me ovako kao izradio da ga uvučem u razgovor, ali smo imali jedan korektan odnos svo vreme, znači ja sam mu rekao vidi kad budem imao nešto neko neću, ja ću se zvati telefonom. Kad je krenuo u sport surčinskog klana u 90. godina, odnosno kako ste vi saznali za to i da li ste mogli pretpostaviti u što će se to izroditi? Pa znate kako, mi smo prvi put, sad onako, prvi put se čulo za surčinski klan, pazite, surčinski klan, oni su imali jednu dobru taktiku, odnosno surčinski klan surčinskog klana je bio Kosmajac, nije bio Čume. Znači on je bio čovjek broj jedan koji je sve osmislio, ali oni su bili van Beograda, znači Čume nije dva puta došao u Beograd, nije znao dve ulice u Beogradu. Prvi koji se eksponirao posle i koga su novinari proglasili za šefa surčinskog klana je bio, kako se zove, Šijan. Mislim, Šijan je bio jedan samo eksponent, ono, ništa posebno, čak nije bio kriminogeno nešto, ni nastroje, nego bio jedan onako, okej, oni su radili, taj drugi deo ekipe radio kola, vraćanje ovo, ono, ali to su se bavili drugi sa time i prvi put smo čuli za njih, neko se, da se, to je bilo da, 90. godina, kako je došlo do toga, neko uzeo i pucao iz auta u neku zgradu i ono, i mi smo tad prvi put, ne mi, mi smo tu samo bili učesnici u celoj toj priči, pričam za četvrto odeljenje, napravljena racija i pronađeno oružje, raznorazno, sećam se baš i koje je bilo onako interesantno. Znam da se pojavio Rade Marković. Opet? Pa da, on je tad već bio, znam da se pojavio i da je uzeo, bio je jedan Ingram, to je nešto, neki automat, koji prvi put, ono, sećam se da je bio neki Sig Sauer sa zlatnim, onako sa zlatnim detaljima, i još 2-3 pištolja koja su nestala odmah na volšeban način, ali dobro, to je nebitno. Ta smo prvi put čuli i posle su oni dalje bili u anonimnosti, čulo se za ovo kad je ubijen Šijan, ali dalje oni nisu iskakali. Šempa, ma dobro, pazite, to su sve bili njihovi
eksponenti bez veze, ne znam iz kojih razloga je došlo do ubistva Šempe, zašto se Zoka s njim zakačio, mislim zakačili su se oko para, oko teritorije, ali prvi put se čulo kad su se pojavili Šiptar i Kum. Javnost je za te klanove, podjelu Beograda, podjelu teritorije Beogradske i njihovo djelovanje najbolje upoznao preko filma Vidimo se u Čitulji, koji su radili dvojica kolega novinara, a vi se pojavljujete u tom filmu i da kažemo da ste bili i velika podrška za sam scenariju i za kontakte. Sad se vraćamo na ono prvo pitanje, kako, pa smo onda malo napravili digresiju, otišli malo u širinu. Znači, znate kako, ja sam bio za to što sam bio, a video sam neke stvari koje nisu dobre za nas. Jedna stvar je bila, znači, odnos prema novinarima, u kom smislu, znači, novinar koji radi svoj posao i bori se za to, dođe na uviđaj i pita, znači onako bez ikakve te namere, zle ili bilo čega, ko je ubijeni, znači ništa što bi narušavalo istragu ili bilo šta drugo, ne daj Bože. I onda je nailazio na jednu odbojnost, grubost i nepružanje informacije, onda on istu tu informaciju dobio od nekog drugog, na možda sasvim drugi način, a o vama će onda napisati u sasvim drugoj konotaciji isti događaj. I, hajde da kažem, ja sam to uočio i to mi se nije sviđalo i prvi sam počeo na uviđajima da jednostavno imam normalan odnos, znači nikakvo davanje informacija i to, ali jedan normalan odnos. I iz toga se izrodilo, prvo je bilo, sad ne znam da li je prvo bilo ovo sa Igorom Spasom ili je Vidimo se u Čitulji. Uglavnom, ajde da sad, pošto je za mene vreme nepoznanica velika i dalje, a sa Igorom, u dogovoru s Igorom, on je napravio jednu emisiju koja je postala posle kultna emisija, on je posle čak i zaposlio u Gradskom SUP-u i to je bio deo, to je bio prvi de facto PR i prve emisije koje su pratile sve ove događaje, on je čak, koliko se sjećam, imao i službenu legitimaciju, bio zaposlen, da, bio zaposlen zvanično, a kod mene je došao i za prvu emisiju i onda smo razgovarali, onda sam onako u razgovoru, prva ta špica prvih tih nekoliko godina koja je trajala, bilo je dole kao u streljani, sećam se moj revolver Speed Six, Ruger Speed Six, i gde ga ja punim, onako to i da li posle se uperi u metu, nemam pojma, ali otprilike to je začetak toga. Sa Aleksandrom Kneževićem i sa Tufekđićem, oni su takođe došli i pitali za neke smernice u kom pravcu šta treba, ali tad sam bio u advokaturi i onda su uvažili neke sugestije, neke priče, onda sam od njih dobio posvetu kao za sve to i eto, to su neki začeci svega toga. Bio sam, hajde da kažem, rodonačelnik nekih stvari, ali ja ne volim da pričam o tome jer to sad ispada hvalisavo. E sad, kažem opet, sve ovo pričam zato što imam sreću da nema kod kolega, nema sujete, nema zavisti, nema ljubomore, zato i dajem sebi za pravo da ovo pričam, jer ovo sve, u svemu tome smo svi mi zajedno učestvovali. Nisam ja tu, kao vi možete da imate jednog vrhunskog igrača u timu, ali ne može on da nosi ceo tim, on može da bude u nekim situacijama prevaga u svemu tome, ali tim je suština svega, tako da
s te strane nemam problem da imam neku ljubomoru koja je uvek prisutna kod nekih stvari koja kvari tu atmosferu. Znači, mi smo bili i ostali to što jesmo i poštovanje i to. E sad, vi znate i sami, kao i u svakom poslu, zna se ko je ko, zna se ko igra za reprezentaciju, a zna se ko... 5. oktober, iz vašeg ugla, posle koga vi dobijate funkciju, postajete šef poskoka specijalne policijske jedinice koja treba da istraži i politička ubistva pre 5. oktobra iz Miloševićevog vremena i da se pozabavi kriminalom. Kako je došlo do toga da se ta specijalna jedinica iz koje ste vi otišli izrodi u nešto, u svoju suprotnost? Pa pre nego što krenem, sad moram da ispričam nešto što mislim takođe da se malo zna. Ja pokušam uvek da izbegnem politiku i vidite da u svim mojim nastupima nema političke konotacije, jer mi smo radili ono što je za dobrobit cele zemlje i svih građana i stvarno nas nije opredeljivala nikad, bar mene, ta politika. Možda je to moja greška, jer neki su na osnovu toga napravili mnogo i karijere i da sad ne pričamo dalje, iskoristili, mada su bili samo svedoci svega toga i prisutni, nikako učesnici u svim tim događajima. Sad moram da napravim jednu digresiju posle jednog mog gostovanja i baš je bilo na temu Ibarske magistrale. Pozvao me je jedan političar i kaže, pa zašto ti ne pričaš o tome? Pa ja kažem, mislim da je o tome sve rečeno, nemam sad ja sad to sebe da... Gde mi je on sa svog političkog aspekta, hajde da kažem, na neki način nije prosvetlio, nisam ja promenio mišljenje, ali njegovo viđenje da o tome treba da se priča mnogo, da je to jedan od mojih najvećih uspeha i da to treba da potenciram s time što narod brzo zaboravlja neke stvari, da to ponavljanje nije kontraproduktivno kako ja smatram, jer ja svaki put gledam da izbegnem i da na neki način kažem nešto novo, a ne da pričam o tim stvarima. Međutim, on kaže, jel se ti plašiš? Ja kažem, ne razumijem čega se plašim. Pa kao, ja kažem, ako se nisam plašio tada, ne razumijem zašto bi se plašio. Pa kao, izbegavaš da pričaš o tome? Pa kao im izbegavam, meni je to bilo normalno, mi smo to uradili tako kako smo uradili, tako da... Ali na primjeru Ibarske ste vi i na svom ličnom primjeru u predmetu Ibarska magistrala vidjeli tu spregu države, mafije, službe i toga da su vas... Videli smo mi mnogo pre toga. Znači, mi smo videli mnogo pre toga i postali svedoci raznoraznih stvari. Samo što mi nismo to ni hteli da to zloupotrebimo, mogli smo mi da razgovaramo sa određenim akterima i da im damo do znanja i da se to završi na sasvim drugi način. Međutim, mi to nismo hteli, niti smo tako razmišljali, niti smo hteli da razmišljamo. Pre 5. oktobra, znači, to pričamo sada od 2000-toj, ja sam bio protivnik... ne režima Slobodana Miloševića, ne politike, znači isključivo sam politiku, ali sam bio protivnik. Korupcije, da. Jednostavno svega toga, nisu mi se sviđale neke stvari koje se dešavaju na ulici, ne, znači tu je bilo ubistvo Trefa koje se povezivalo sa Markom, koje je sve to bilo... Tako, sad napravit ću opet jednu digresiju, ali je jako interesantna. Znači, za Slobu Miloševića ja sam prvi put čuo 80
2006. ili 2007. godine, kada je stigla depeša da treba da se čuva njegova kuća u Požarevcu. I pazite, ajde da čuva policija kao uniformisani, međutim, tadašnji načelnik milicije, koji nije voleo operativni deo, nekako provuče da i mi kao čuvamo kuću i onda smo mi čuvali tu kuću svaki četvrti dan, niti smo je videli, niti smo, ali u nekoj trećoj ulici tamo bez veze, što je svima teško padalo. I onda meni jednom zapadne da za jedan vikend budem u kući kad je bio Marko Milošić. Marko Milošić je tad bio šesti, sedmi razred, ja mislim. On klinac, onako, govorili sve to, ali je bio, pa to, bio je zaljubljen u policiju i zaljubljen u oružje. I on je u tom trenutku oružju znao, znači, bukvalno sve, znači, enciklopedija. I sad ja samo gledam da mi prođe vreme, ono, jer, pazite, to nije naš posao, to nam je nametnuto, ja samo gledam da dođe 6 sati ujutro da idem kući da radim svoj posao za koji smo se opredelili. Ali mi je interesantno, on onako, govorili sav, iznese mi on ceo arsenal oružja i puške i pištolje, sve na sto ovako, i o svakom, znači sve, od A do Š. Meni prolazi vreme, onako on priča, ja ga malo mocnem s vremena na vreme da ga podstaknem. I da bi on u jednom trenutku, kaže, vidite sve ovo oružje ovde, ja kažem, vidim. Kaže, postoji jedan revolver za koji bih ja dao sve ovo ovde što vidite pred sobom. Znači, tu je neki 5-6 pištolja, revolvera, 2-3 puške. Ja kažem, dobro, a koji je to revolver? Pa kaže, znate, to je revolver Ruger Red Hawk 44 Magnum. Od 6 inča. Cev. Ja kažem, ozbiljno? Šta je to? I on počinje. Znači, sve o tome jedno 45 minuta. Ali, znači, ne preteruje. Posle ti 45 minuta ja uzmem ovako, zavučem ruku, izvučem i kažem, jel ovo me pričaš? A ja sam taj revolver, kad sam se oženio i ono sve, sav novac koji smo imali od svadbe, ja sam kupio taj revolver. I to mi je bilo ono od svadbe jedino što je bilo i što je skupljeno. Znači, i vratim ga u futrolu. Znači, ja ne mogu da vam opišem, njegov. On je mene molio do 6 ujutro da mu ja to dam, da on to uzme u ruku, jer on je to samo video na časopisi. I sad meni samo ide vreme, ja kažem, Marko, sve ja tebe razumem, i sve je to u redu, i sve je to lepo, ali ja moram da te pitam nešto. Imaš ti dozvolu za pištolj? Mislim, ja ga zajebavam onako na... On pada u vatru, pa tata, mama, ma kažem, sve je to u redu, zamisli, šta bi bilo da se ne daj Bože. Mislim, naravno da ne može, ali ja... I onda kad sam ja to pričao nekim mojim, kaže, oni koji su me poznali, pa kaže, naravno da mu nisi dao do kraja. Pa ja kažem, naravno da nisam. I to je neka prva moja... E sada, druga gde kreće ovo o čemu mi pričamo, kad je ubijen Knele. Vi znate priču oko džipa, oko svega toga, i taj džip je nađen i vraćen, izbušen, znate ko je pucao. Uglavnom, taj džip se vrati. I bio je u garaži gradskog SUP-a. U jednom trenutku mene zove Rade Marković i kaže, doći će kod tebe Marko, dogovorite se nešto, dogovorite se i oko džipa. Treba da se vrati. Dakle, ok, dolazi Marko, mi se tu pozdravimo. Kako si, šta radiš, šta nosiš od oružja,
šta nosiš od municije, levo, desno, i on kaže, vidi, idemo sada, treba da se vrati džip, doći će dečko iz Požareca, koga ja znam ko je i šta je, i on treba da tera taj džip u Nemačku. Džip je i bio povod za ubistvo, to je Miša, pokojni, vodi se kao nestali, Ćentin Zet. Je taj džip uzeo od nekog, s njim došao ovde i sad treba da se vrati džip. Ja kažem, dobro, okej. Treba da ispratimo do Šida, kad pređe granicu mi više nemamo. Mi sednemo, ja na auto napred, jedan pozadi, ja sednem sa sećam se i ko je bio Miško Kuzmanov, ko je posle bio nešto suđen, ono kad je bio ona veliki slučaj u Požarecu, komunalna mafija, ono, tad je bio uhapšen kao prvo optuženje, ali nije bitno, samo pravim digresiju malo. Ja kažem, zdravo Miško, gde si, Bog zna kako, i mi sad pričamo. I ja svo vreme, pazite, razmišljam kao policajac, vraća se džip, Miša iz Frankfurta, da izvinete, džip, on će napraviti neku kombinaciju za državu, za ovo ono, i normalna priča. I to je za nas potpuno prihvatljivo. Međutim, priča ide ovako. Ja u razgovoru s Miškom, gde si Miško, šta se deša, ma kaže, pusti me u... Kajmo, o čemu se radi? Miša je kod Miškovog tog druga, dečko je zubar, nema veze sa kako on zna ovoga, nema pojme i kako ovaj došao do njega, to niko ne zna. Vladno mi je rekao, idem za Beograd, molim te, daj mi džip. Ovaj, znajući ko je ovaj, nije mogao da odbije, da mu džip, desi se to što se desi, dečko ostane ni kriv ni dužan bez džipa. Šta će, kako će, znajući da je Miško Kuzmanov dobar sa Markom, okrene ga, kaže, daj druže, pomagaj, ovaj, okrene Marka, Marko okrene mama Radeta, ja mislim da je i on čak zvao direktno Radeta, Rade načelnika, mi tu samo ispustili. I ja vidim od iluzije i od idealizma, to su sve bile pukotine koje su se vremenom posle otvorili, dovele do toga da ja vidim šta se tu dešava i kako se dešava, i sada se vratimo na 5. oktobar. Znači, ja negde u januaru mesecu se srećem sa Vojom Tufekđićem i pričamo o svemu tome. Zato smo i počeli o priču, ja sam bio nezadovoljan takvim stvarima, znači nisam bio politički protiv toga, jer me nije interesovalo, ali sam bio protivnik svih dešavanja. U jednom trenutku mi tako pričamo i on kaže, hoćeš da te ja upoznam sa jednim čovekom vrlo bitnim. Ja kažem, hoću, što da neću. I zakaže on sastanak na jednom mestu. Ja dođem tamo, dolazi čovek, vidimo, upoznamo se mi, vidimo da to, pričamo mi. On meni kaže, mi smo protiv Slobodana Miloševića, mi ovo, mi ono, i završimo mi taj razgovor i dogovorimo se da se vidimo za 2-3 dana ponovo. Zove me Voja, kaže, jeste bili, ja kažem, jesmo. Kako je bilo? Kažem, dobro. Prilike, ali on priča političku priču, ali okej. Ja kažem, dobro, ali ko je čovek? O kome se radi? Aj, kaže, nemoj da me zezeš, ne znaš o kom. Pa kažem, ne znam, bre, otko znam koliko. Ajde, kaže, ti mene zvi. Ne kaže on meni ko je.
spusti mi slušalicu pa kaže ti mene zezaš. Kažem dobro, ajde. Sutra dan mi dođemo ponovo, ne, za dva tri dana nađemo se mi ponovo na isto mesto, ista priča. Počne on sad da izlaže i sada on skratim celu priču. Ti sastanci su se odvijali ovako. Jednom nedeljno do avgusta meseca, prilike kad je počeo da se ovo, ne, do septembra, pardon. Da bih ja njemu u razgovoru i kad sam video ovaj, kako oni razmišljaju to, ja kažem, vi da srušite slogu Miloševića. Kad sam ja vidio koliko je to nesposobnost, koliko je to neznanje, koliko je to kadrovski nesposobno, koliko je to, nemam reči, ja kažem, vi da srušite Slobodana Miloševića. To ne, to, vi ste diletanti, bre, vi ne znate ništa. Čak u jednom prilikom, a reći ću vam i o kome se radi, da ne mislite da ću preskočiti. Znači, bila je njegova supruga, moja supruga i oni, ide taj razgovor. I ja se okrenem, ja mu pričam nešto, vidim da on ne kapira. Ja kažem, gospođo, ja vidim da ste vi ukapirali sve ovo što sam ja pričao, da on nema pojma o čemu ja pričam. Molim vas, kad dođete kući, objasnite mu šta sam hteo da kažem. Moja lika, znači, pocrvenela, ja da čeka završimo, kad smo zove, ti nisi normalan. Pa šta ti, viš bre da durdubak, da čovjek nema, oni da sruše, znači verujte mi, znači ne karikiram. Ali mi je tad rekao jednu rečenicu koja je razjasnila to i sve posle toga. On je rekao ovako i to sam zapamtio iz cele te priče i to je bilo najvažnije u svemu tome, a to je već sve rešeno. Znači, rešeno je. Kaže, rešeno je. I 5. oktobar, da, mi smo ono, da, u jedan događaj, tad su bile one čuvene ono, šerpe, lonci i kordoni, ja kažem, znate šta, ja mislim da bi veliki uspeh bio ako jedan policajac koji stoji tamo u kordonu, skine šlem, skine pancir i pređe na stranu ovo, to je mnogo više nego ovo što zviždite i bijete u šerpe. On ode, kao da, onako, ali on je tad bio treći čovek te stranke, cele te priče, i za dva dana on zove, kao ajde da se vidimo, on je preneo tamo da treba da prenese, to je prihvaćeno kao ovo, i on kao, znate, to je dobra ideja, jel možete vi to da realizujete? Pa kaže, mogu. Pa kao, ajde, idite, realizujte to. Pa kažem, kako vi mislite to ide da realizujete? Prvo, taj događaj, zašto vam to pričam, pokazuje to koliko su oni totalno bili nespremni, ne znajući šta, kako se šta radi. Kako mislite to ide? Ja prvo, treba da imam neki legitimitet, ko sam, šta sam, u ime koga. Drugo, taj čovek, kao i ja, i kao što i mi svi, nadam se da znamo šta ako ne uspe, cela priča. Ali šta ako uspe? Ja tom čovjeku moram da kažem, vidi, ti ćeš učestvovati u tome, bit ćeš predsjednik mesne zajednice. Ne, nema problema, bit će sve, ja kažem, vidi, to nema problema, to može kod vas tamo, a kod mene to nema problema, ne može, vi mora kažete šta će biti, da ja čovjeku kažem šta će biti, da ja stojim iza toga, a to vidjet ćemo, to. I uglavnom, posle 5. oktobra,
nikad do dana današnjeg se nismo ni čuli ni videli. Ko je čovjek? A i voleo bih da ga ne vidim, zato što sam u jednom prilikom, kad sam bio na jednom razgovoru, kad se razgovaralo o nekom mom angažovanju, i znate ono šta hoće, šta ovo, ja kažem, samo imam jednu želju, ako možete da taj čovjek da dođe tu, da mu udarim šamar i da ga, i njima to bilo smešno, ali ja sam to stvarno mislio, a radi se o Dinkiću. Eto, to je otprilike deo te priče koji bi otvorio... Ta rečenica, sve je rešeno. Sve je rešeno, to mislim da i dan danas je prisutno, i tad sam prvi put imao situaciju da to čujem, da se suočim. Tada mi je to bilo onako, posle naravno kako je vreme odmicao, kako su se nizali događaji, sve to dolazilo na svoje mesto. Hvala vam na razgovoru, Ljubo, puno. Molim.